Pored nas je Miloš Blagojević, popularni Krale, koji je nova uzdanica otpisani. Kako su očekivanja od sledeće utakmice? Pa očekujemo ubedljivu pobedu, jer svi smo dobili na samopouzdanju. Poslednjim treningima što smo imali pred ovaj meč, tako da smo sigurno pobedili. Da li će i novi playmaker Bucko igrati ovu utakmicu? Nažalost. Što smo čuli da i on ima mnogo samopouzdanja za šutiranje trojke. Otkazao je ovu utakmicu zbog nekih svojih obaveza ličnih, tako da ćemo igrati bez playmakera, ali mislim da nas to neće zaustaviti. Čuli smo da u slobodno vreme treniraš sa zlatnim dečacima, da li je to malo imalo neke novine i poboljšanja u tvojoj igri? Pa naravno da sam mnogo i naučio, ipak je to iskusna ekipa i najbolja ekipa u našoj ligi. Tako da treba već pokazati nešto toga. I kakve su prognoze do kraja lige? Kakav plasman očekuješ? Očekujem da ćemo stići do finala. Hvala Krale, srećno. Hvala. A sada ćemo razgovarati sa najboljim igračima Petra Indeksa, a to je Božin Milojević, najbolji izrelac u prvoj utakmici i Indeks za nove ekipe. Kako se očekivanja večeras? Pa, izvodišnji se akciju imamo. Ekipa je dobra, uz neku novu akciju. Da li kaže sve mlađe djece? Pa, nisam znao. Čovjek je 90% godišnje. Najbolje se pokazuje. Kako se očekivali u ligi inače? Daćemo maksimum, hvala. Hvala Božo. Thank you.